Odrasli smo uz bajke Ružno pače, Princeza na zrnu graška, Mala sirena i mnoge druge. Gotovo sve bajke koje danas čitamo deci izašle su iz pera slavnog danskog pisca Hansa Christiana Andersena, danas poznatog kao kralja bajki. Zbog Hans Christian Andersen, zbog rođenja njegov. Moja omiljena bajka je Crven kapun. Volim da čitam knjige. Koja ti je omiljena? Pa sve. Najzanimljivije bilo priča o glupom jašinju. U dečijoj biblioteci u Novoj Pazovi, kako bi pokazali da smo svi mi čitali da, iako odrasli, još uvek volimo bajke, deci iz osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava priče i pesme čitali su obični ljudi koje svakodnevno sreću na ulici. Puno mi srce, onako, moje deci su već odrasla i stasala su, nemaju više tu potreba se maze, da se gnjave, da se igraju. Pa me ovo nekako onako regenerisalo, podmladilo. S decom je jako lepo raditi i upravo sam imala tako lepu tu pesmicu Ljubav. Znači, ljubav je širi pojam, a ovo je sad bila ljubav prema knjizi. Mislim, šta da vam kažem, baš mi je nekako bilo i emotivno, malo sam i suzice pustila, jer tu dečicu treba ih tako edukovati da čitaju, da budu, da znaju šta je knjiga i treba knjigu čitati. Svetski dan dečije knjige ustanovljen je pre više od pola veka kako bi se podigla svest o značaju ranog upoznavanja dece sa knjigom, jer deca koja čitaju odrašće u ljude koji misle.